Ide zima, a kada ide zima, onda gledamo da se toplije obučemo. Oni koji imaju para, oni oblače bunde, oni koji nemaju para, oni oblaču ono što imaju. Mi što nemamo, mi koji možemo da samo maštamo o nekim stvarima, znate kako ja zamišljam bundu žensku? Izvinjam se. Ja zamišljam žensku bundu uvek na objektu. Ne možete da zamislite tako nešto ako nije na objektu. Nije ona napravljena, stoji na lutki u izlogu, nego subjektu. Kako je rekao kolega? Subjektu. Dakle, to je to. E sad, zašto ja to vama pričam? Evo, sad ću da vam kažem zašto. Odmah ću da vam kažem zašto. Ovo je emisija Uz jutarnju kafu. Mi svakake teme ovde obrađujemo. Danas je utorak, 18. oktobra 2016. godine. Ako vas zanima dnevna štampa, tu možete da nabavite nešto kod nas. Ovde možemo pogledamo letimično. A ako to baš želite da učestvujete u tako nečemu, onda možete da odete na kioski da to kupite i da to gledate i da to čitate i da u to verujete, ako verujete. E, dobro. Danas nas diže pre svega dr. Đorđe Mačvanin. On je tu, samo što nije došao, ali pre toga ćemo pogledati zašto sam pričao o bundama. Poslije ćemo pričati sa doktorom i o bundama, da vidimo da li su one zdrave, da li lepo greju telo, žensko, a samim tim i muška srca. Dakle, u Kristijanovoj dvorani hotela Hyatt Regency. A što je vama da pričam? Drina Pešić, naša koleginica, napravila prilog da pogledam. 15. oktobra u Kristalnoj dvorani hotela Hyatt Regency održana je revija bundi kreatora Davida Stevanovića, koji potiče iz poznate beogradske krznarske porodice. Mlada operska pevačica Iva Gloria svojim nastupom otvorila je reviju. Gosti su uživali u izvanrednim krznanim kreacijama. U pitanju su unikatne ručno izrađene bunde od najfinijeg plemenitog krzna. Crvenim tepihom ulazi manekinki i prošetale su poznate dame. Anđela Jovanović, Milena Lasić, sestre Gobović, Suzana Mančić, Jasmina Mihajlović, Maja Raković, Snežana Petrović, Milica Gacin i mnoge druge. Njihove kreacije pratio je fantastičan duo Irene i Ana Simonuti. Program je vodila balerina Drina Pešić koja je osmislila koncept tog događaja. Meritus, dobar dan. Dobar dan. Pa ja te titule, profesor, doktor, meritus, doktor Đorđe Mač. Evo, ja moram uvijek doktor. Pa to je. Pa jeste lekar, pre svega. Ne doktor, pa nešto iz ekonomije, ne doktor, pa nešto iz prava, ne doktor, pa ne znam ja šta, nego doktor, lekar. Znači, doktor, kad kažemo doktor, ja uvijek mislim da je to čovjek lekar koji se bavio medicinom čitav svoj život i posvetio čitav svoj život pre svega deci, je li tako? Tako je. Tako je. Zato možete nešto i da pitate. Slobodno, 265-0485, okrenete pa kažete, dobar dan, doktore, ja bih da pitam, evo imam takav i takav problem ili šta vi mislite o tome, pa doktor, ne može baš da vas pregledam, mada bi ove sa bundama mogli da pregledamo. Jer bi mogli, doktore. Mogli bi, mogli bi. Ali čovjek je u fudbalu ceo život. I sad ja znam, juče sam to pustio, ali danas ću ponovo, pogrešan dan je bio za prezentaciju najboljeg pojačanja u istoriji svjetskog fudbala u svim kategorijama. Apsolutno, ja mislim da je ovo bez premca. Da bi punili ovakvi stadioni, bi bili ovakvih 11 igrača ili kako god, dakle, to bi, ma kakva Marakana, dve Marakane bi bila. Male. Velike. Ma doktore velike. Slažem se. Ne, nije video još. Nisam, ne, ja jedino da verujem gospodinu Nešina reč, ali ja bi volio da vidim. E, pa čekaj, doktore, pa sve smo spremni. Samo da pitam režio, da ga režio, da li možemo mi sada broj 4... Za doktora, ali nešto mi mali ovaj monitorčić, ali dobro, ajde vidit ćemo to. Ajde broj 4 za doktora. I'ma stay thirsty. I'ma stay.
Tell me, Tay, why you talk about scripture? Can't do life just by speaking back, okay? Dakle, doktore, kao fudbalski poslanik čitav život, šta kaže doktor, kada gleda, kaže, zapad bi bio uvek pun. Zapadna tribina, da. Pošto obično pred tom tribinom se izvode ovakve egzibicije i žongliranja. To su uglavnom radili ranije muškarci, pa su dolazili ne znam koliko puta, udarili loptu glavom, nogom, kolenom, na leđa da što je bilo loptu. Ali ovo je bilo jako interesantno. Je tako, doktor? Bilo bi zanimljivo za gledalce, apsolutno. A to su ti takozvani niski udarci. Dođe recimo Barcelona, pa Bayern, tako dođe neki Manchester United, tim za ovo staviš pred početak utakmice. Pa da, odmah je življa tribina, svi su veseli, smeju se, dobro im radi srce. Kad god se smejemo, jako dobro radi krvotok naš, zato je važno smejati se. Dobro, počeli smo šaljivo, ali ćemo pričati. Ali ozbiljno ćemo pričati, a i ovo bi dosta ovako aktiviralo. U terapeutske svrhe. U tepare, da, terapeutske svrhe. Tačno. Ajte vi sad, dobar dan. Dobar dan, pozdravljam. Pozdravljam doktora i Nešu, a želim da pričam o ovoj divnoj devojci koja je toliko vešt žongler da bi verovatno punila naše stadione više od ovih fudbalera naših koji ispanu u prvom kolu od nekih trećerazrednih ekipa iz Evrope. Dobro. A samo da kažem, i Zvezda i Partizan imaju na čelu uprava neke kriminalce koji se dive onima ljudima što spaljuju policajce. Uživo smo gledali kad neki tamo navijači... Dajte nam jedno ime i prezime iz Zvezde, jedno ime i prezime iz Partizana. Da čujemo konkretno na koga mislite. Pa vi znate ko je spaljivo... Ne, pustite, ja ne znam. Ja ne znam. Ja nemam blage veze s mozgom. Nemam pojma. Ajde vi kažete. Evo. Zar su ovi futbaleri... Ne, nemojte tako vi meni. Na čelu svakog kluba Zvezda i Partizan po jedan kriminalac. Ajde da koje ime i prezime. Pera, Perić, Mika, Mikić. Začujemo. Ne, ja znam ko je na čelu Partizana i Zvezde i ko podržava te... Dragi prijatelju, vi se javljate svaki dan u program i ja to tolerišem. Ali neću da tolerišem bez veze diskusije. Nije, nemojte vi da... Nemojte. Policajce ispaljuju, mi gledamo... Ma ko? Ko? Ime i prezime? Petar Perić, Mika Mikić? Ne znam ja imam 80 godina. Ma nemojte da pričate ako ne znate. Pa nemojte da to tako trujete stvar. Nemojte da trujete atmosferu i da paušalno pričate, čuli ste negde nešto iza ćoška sa penzionerom, ste igrali domine i sad ste čuli i sad ćete vi to javno u emisiju. Pa zar nije oslobođen ovaj što je ubio? Koji? Gledali smo uživo prenos ubijanja. Kako se zove? Ko je oslobođen? Nije oslobođen, godinu dana dobio zatvora, drugi dobio uslovno. Godinu dana? Da. Ajde, pa, evo lako. A je lugo nešto da vas zamolim? Ja bih vas nešto zamolio. Ajde, budite neko vreme, samo jedan divan gledalac koji će ovo da gleda i ne morate svaki put da se javljate, verujte mi. Pustite neki druge naše gledalce da dođu do telefona. To vas iskreno molim. I vas još neke koji se, zaista, koji su, ja nemam ništa protiv, nemojte da me pogrešno shvatite. Ali evo javno vam kažem, ne ono posle iza leđa. Kažem vam, ajde svaki dan se javljate, ako imate nešto da kažete konkretno, direktno, argumentovano, izvolite, ali nemojte ovako, nema tamo neki, ma nismo tako, nismo na tom nivou. Evo došao nam doktor Mačan iz Novog Sada, čovjek doputovao, nećemo da mu oduzimamo vreme, nemojte vi da mu oduzimate vreme, ja ću se potruditi maksimalno da to ne radi. Hvala puno.
Dakle, ja molim i režiju da obratimo pažnju na ovakve stvari, jer evo, javno pričamo o svemu tome. Ja znam da se mnogi gledalci sada sa mnom slažu. Postoje neki ljudi kojima je možda dosadno, pa sve to tako naši za shodno da mogu da se javljaju svaki čas. Pa neka se javljaju, ali ajde samo kad zaista ima nešto lepo da se kaže ili nešto konkretno, ne mora bude lepo. Gospodin stalno svaki dan se javlja, nema ništa protiv. Ali nemojte ono kao ima neki, pa ko? Ajde ko? Mi pričamo ovde konkretno, direktno, vidite ovde piše lepo. Da li su tačne vesti, nisu tačne, ali piše konkretno, direktno. Pa ne možemo tako. Ima i slika. Ima i slika, tako. Ja ne vidim gospodinu sliku, ali poštujem to javljenje. Ne bi ja možda mnogo zamerio gospodinu, zato što on kaže da ima 80 godina. Pa ima, nema veze. I on je gledao stvarno dobar fudbal. Nekad je stvarno naš fudbal bio, jer je dokaz, apsolutno je dokazano da naši fudbaleri, da ih ljudi puštaju prerano, roditelji se malte ne odreknu svoje dece sa 16 godina za inostranstvo. I dobro je ovako jedno upozorenje i mi da kažem da roditelji obrate, da dete treba da sazri, da mora da bude najmanje punoletno kad ga puštamo iz porodice. Jer porodica zato i postoji da bi bila neka kultura vaspitanja, ponašanja, kako da učimo, da završimo školu itd. Vidite koliko ima primjera tih ljudi koje mi stalno kritikujemo i te sportiste, koji ulažu jedan izuzetan napor. Kritikujemo naše trenere, a evo vidite sada, na primjer, prvi put posle raspada Velike Jugoslavije, u pet grupa na prvom mestu su pet bivših naših republika. Na prvom mestu u takmičenju za svetsko prvenstvo. Što je znak da kod nas postoje deca, samo treba jedno vaspitanje koje mislim da popušta u onom kulturnom smislu, jer ja se sećam kad sam počinjao da budem, na primjer, lekar u Vojvodini, pa sam bio i u pionirskim ekipama lekari, i u kadetskoj, i u seniorskoj, i u juniorskoj, i u seniorskoj ekipi. Treneri, recimo, kada dete uđe i baci čarape pored mesta gde je kofa za čarape, ne može da igra sledeću utakmicu. E, bravo. Nikada više nisam video da to dete bacilo čarapu i tako dalje. Znači, obraća se pažnja da ne možete vi u kupatilu da stanete na dres koji će neko sutra obući i ko zna sve na patosu šta ima i u toj vodi, a da nema vaspitanja određenog. A taj dečko onda mora da kaže roditeljima zašto ako dođu na utakmicu zašto ne igra. Apsolutno. Pa onda mora da kaže roditeljima, ako kaže roditeljima da roditelji tako da ulaze u publiku. Tako da je verovatno žao što igraju ti neki fudbaleri kod nas, a on izgleda da jako voli fudbal. To mu je, eto, nek mu bude opravdanje. Nek mu bude opravdanje. Ja nikoga ne pravdam, nikoga ne napadam. Samo konstatujem svaki dan, ja nemam ništa protiv. Ali dajte samo da argumentovano. Ja, evo, i Peđa iz Banja Luke se javlja, gospodin Peđa iz Banja Luke. Pa uvek nekako se pripremi za tu priču. Ja kažem, otvorena su sva vrata. Ali nemojte samo da se javljate da biste se javljali. Nismo poligon samo za časkanje, puko, jesmo, malo smo otvoreni ovako. A treba nešto pametno čuti, tako je. A, da čujemo nešto, ma konkretno, doktore, konkretne neke stvari. Evo, ja ću sada vas pitam neke stvari, vrlo konkretno. Poznato je, i to je ona pogubna istina, vi ćete se vjerojatno složiti s tom pričom, da današnje dete ima 40.000 pokreta manje nego dete rođeno tamo negdje 50-ih, recimo, godina. To je ta generacija pre. Došlo je do promjene čitavog tehnološkog čuda ovog i svega toga, koje je uzrokovalo verovatno da deca sada više sede nego ikada ranije, da sada decu molimo da izađu napolje, nekada smo ih molili da uđu u kuću. Kako vi na to gledate? Dajte savjet nekim roditeljima, bakama, dekama, starateljima, učiteljima. Vi zaista ste merodavni za tako nešto. Apsolutno. Pošto sam prošao jedan dug period, znači u radu sa decom, pogotovo sa kičmenim stubom koji kod njih nastrada izuzetno kada oni sede, zato što je poznato da mnogo pre deca sazrevaju sada i u pitanju je jedna fiziologija koja apsolutno ne odgovara dečjem uzrastu. A to su radnje koje njima onemogućuju da se oni kreću, da nemaju fizičku aktivnost. Jedno vreme čak nisu imali ni fizkulturu u školama, ako se sećate, to je bilo ukinuto, nego je bio neki kao izborni predmet, da li će oni da, kao u Americi što imate pevanje, sport i tako dalje, onda vi u tom smeru idete malte ne do kraja svoje karijere. Ali to nije slučaj kod nas, da im se takvi uslovi pružaju kao u tim zapadnim zemljama. Znači, jedan savjet je roditeljima, bakama i dedama. Što više moraju da pričaju sa decom svojom kada su oni mali? Najveći je problem između treće i šeste godine kada kod njih sazrevaju ti putevi, asocijativni putevi, kada oni pamte, kada nauče neku radnju za ceo život, kada izuzetan broj radnji
ostaje njima vezana u mozgu i na taj način oni se kasnije ponašaju. Ono što je veoma bitno reći, to je da apsolutno roditeljima, to im savjetujem, kad god imaju vreme da budu sa detetom, savjetujem da odrede im vreme koliko mogu da provedu pored kompjutera, da igraju igrice, jer vi znate kakvi tu sve igrice imaju, oni su oni njihovim malim prstićima, niste svesni šta nađu sve. Šta nađu sve, vi to ne možete da verujete šta nama roditelji, i onda oni to posle imitiraju. Onda oni misle da je to stvarno. I onda je tu veoma komplikovana opasnost za budućnost, kako sve ide iz porodice. Evo da vam kažem nešto. Svako dete da vidite i posle operacije i da ih vidite kada dolaze, na primjer, na terapije, možemo da procenimo iz kakve su porodice. Verujte mi. Da vidimo šta ćete vi da kažete. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite. Htjela sam da vas pozdravim, ali moje pitanje je van vaše teme. Pa vas molim kao brata da mi kažete kako se zove ginekolog koji je pre neki dan gostao kod vas, jer ja sam bolesnik. Vanja Milošević. Dragan Milošević. Ne, doktor Vanja Milošević. Vanja, hvala vam najlepše, iz GAK-a narodni zdravi. Zvaćemo mi njega, on će doći ponovo, mi pričamo i apelujemo na naše drage sugrađanke, gledateljke, kako god, majke, bake, žene, devojke, da odu redovno napred. Možemo i tome malo da popričamo, doktore, iz vašeg ugla, koliko je važna prevencija, pogotovo kad je rak dojke, rak debelog creva, kad su muškarci u pitanju i tako dalje, koliko je bitna blagovremeno otići na pregled, dok još čovjek ne osjeća ništa praktično. U kojoj fazi, tako je. Vama sam rekao i svima kažem, doktor Vanja Milošević, njega ćete moći da nađete u GAK Narodni front. To se i dalje tako zove. Bogu hvala, nisu promenili to ime. Znate gdje se nalazi? U ulici Kraljice Frontalije. Šalim se, Kraljice Natalije. Pa ne znam više, mislim, Frontalije, Natalije. Kako se zove? Narodno fronta, ja znam da je to ulica Narodno fronta. A vi je zovite kako hoćete. Evo, budući nek se zove Frontalija. Šalim se, ali tu je. Dakle, u GAK-u Narodni front i onda ćete moći da tamo gospodine Vanju Miloševića nađete. On je predustretljiv, on je jedan divan, pre svega čovjek, onako prototip pravog onog doktora, kućnog doktora, koji se o svima jednako brine i za sve ima ogromno srce, ogromnu dušu i svaka mu čast. Svaka čast vama, doktore, svima koji su se posvetili, zavetovali, položili zakletvu, tako je, bravo, da će lečiti ljude jednako bez obzira i na boju kože, i na starost, i na uzrast, i na bilo šta druga. Tako, i vernost. Tako je, i po veri, tako dalje. Pa evo sad pričamo malo o deci, jer to jeste malo ono što je možda najvažnije, ta budućnost te naše dece. I, sad ta situacija sa klubovima jeste još uvek, jel da, nerešena u smislu dotacija, pa onda roditelji manje i više snose sami brigu, troškove o tom aspektu rasta i negovanja svoje dece. Vidite li negde svetlašce na tom dugačkom tunelu u koji smo upali u tom mraku? Vidim, moramo se opametiti. Znači, vratiti školski sport, školske olimpijade, kao što smo mi to nekada imali, i odatle apsolutno proizilaze svi talenti koje snime njihovi nastavnici, pošto su to stvarno školovani ljudi, to su ili nastavnici ili profesori fizičke kulture i obrazovanja. Tako da, bez školskog sporta, kupovinom ovih, da ne kažem koga, mi nikada više se ne većemo vratiti na nivo koji smo imali. Takav talenat, verujte mi, ja sam obišao, ne znam u kojoj zemlji nisam bio, od pionira, znači do seniorskog tima. Naša deca toliko dominiraju do 18. godine, da se dive ljudi, oni ne mogu da veruju šta mi to radimo sa našom decom. Oni, pa mi smo po 5-6 golova davali Bayernu Minhen, Borussia Dortmund i tako dalje na turnirima. U Francuskoj oni nisu mogli da zamisle da recimo pobede neku omladinsku ekipu iz Srbije. U to vreme bili smo Jugoslavija, ali mi smo srpski klubovi, Jelda Vojvodina, Crvena zvezda, Partizan i tako dalje. I da vam kažem, ponašanje naše dece kada uđu u jedan ritam, to je neponovljivo. Nećete verovati, boravio sam 3 ili 4 puta na pripremama Vojvodine na Malti. Imali smo prijateljske odnose, jer naš trener, Milorad Kosanović, direktor Vojvodine sa kojim je osvojio titulu prvaka 89. godine, bio je selektor Malte. I on je nama tamo omogućio da mi 4 puta smo bili na pripremama. Da znate da gosti iz hotela, koji je, znate kakvi su hoteli tamo, da. Došli su
i zahvalili se da nikada nisu videli takvu ekipu, da nikada nisu bili u mirnijem hotelu, a da su boravili sportisti. Sjajno. Vidite, to je to jedna satisfakcija kada, recimo, direktor hotela i oni nas isprate nas do aerodroma. Nema grešaka, nema bacanja jastuka kroz prozor, nema gađanja prozora, nema vike, bazen na vrhu hotela, ali nema da neko skače da uprska te starije ljude koji tamo borave i tako dalje. Vidite, znači sve može da se dovede do reda, ali mora biti organizacija. Sistem mora da funkcioniše. Ako sistem funkcioniše, sve funkcioniše. Počnemo od najmanje jedinice da ne funkcioniše. Naprimjer, vaš ovaj portir ne funkcioniše. Ja ne mogu da uđem, nema emisije. Znači, nije dobra organizacija. Znači, ja sam nastavio, recimo kad sam bio direktor dečje bolnice u Novom Sadu, da jednako tretiram i portira i upravnika klinike i načelnika odelenja. Jer svi dođu kod portira i onda idu prema nama gore. Dalje, to je prvi. Tako je. I znači, čim vi iđete na taj, pa kaže šta me briga, idi traži. Gde da ja tražim? Prvi put sam došao u klinički centar, na primjer Vojvodine ili Srbije ili u Nišu ili u Kragujevcu. Gde da nađem odelenje za neonatologiju? On mora da vam kaže to je krilo, to je sve piše, to. Idete tamo i znači, prvo, ako tako se on ponaša, ako je takva organizacija, nema zastoja, nema nikakvog zastoja u poslu. Sjajno. Verujte. Neko se javlja, doktore. Izvolite, sad ste vi tu, izvolite. E, hvala. Ja, slušamo vas. Da. Ali treba da razgovaram sa doktorom. Izvolite, tu je doktor. E, ovako. Stišite televizor prvo, da ne razgovarate sami sa sobom. E, da, dobro. Stišite televizor. Molim vas. E, ako ste dobro stišali... Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. I cela, i ovaj gospodin koji je jako korektan, koji je voditelj. Ja sam htjela, doktore, da pitam, moj muž je bio magistar sportske medicine, doktor Erceg. Umro je prošle godine od karcinoma pankreasa. Sin mu je završio stomatologiju i 2 godine ne može da dobije posao i postao je na 100 strana je poslao molbe i niko neće da ga primi jer nema kao mesta. A fudbalski savez nije dao ni prst da ga zaposli, jer, a on je bio i u A reprezentaciji i ceo život je doktor Erceg Milorad posvetio sportu. Zar ne može njegov sin da dobije posao, 2 godine nema od čega da živi, nema šta da jede, jer je Milorad umro prošle godine od karcinoma pankreasa. To smo čuli, da. I samo mi recite, doktore, šta da radim? Pa što mislite da doktor zna da vam to odgovori? Pa ne, ali gde da traži posao i šta da radi? Ima 11 godina staža i jadnik radio privatno da bi završio stomatologiju. Jer je Milorad imao malu platu i bio je pošten i prepošten čovek. Pa evo, čućemo komentar doktora Mačvanina, ali ovo ja ne znam, draga gospođo, saučestvujem u toj vašem ogromnom problemu. Pre svega saučešće, zaista nam je žao. Što su to tako, eto vidite, i doktori su živi ljudi, pa nagrabu se na kraju krajeva od nečega što druge leče ceo život. Ajte sad ovako, pitaćemo doktora Đorđa Mačvanina, međutim, evo, kažete doktore. Ja jedino mogu da kažem da mi je jako žao kada ovako nešto čujem, pošto sam lično poznavao magistra Ercega i družili smo se, da ne kažem, i putovali smo nekada. Ste čuli ovo sad? Pa čuo sam. Situacija je jako teška u celoj zemlji. Ja jedino mogu da vam kažem da na Birovu u Novom Sadu ima 305 lekara koji su tražili svoje licence da probaju da nađu negde posao, možda van naše zemlje, što je meni jako, jako žao. Jer studije stomatologije i medicine su izuzetno skupe, a da mi školujemo takve kadrove za druge države, za druge ljude gde će oni pružati usluge, a neće pružati svom narodu. To mi je jako teško da vam kažem. Jedina možda neka svetlost na kraju tunela, to je sada u decembru kada se ukida taj akt o zapošljavanju, jer stvarno ljudi kada i dođu da konkurišu,
kada bi neki direktor to učinio, a da nema odobrenje iz Vlade Republike Srbije, to je, tretira se kao krivično delo. Je tako? Znate, da, lično sam pročitao svojim očima. Prosto nisam mogao da verujem da je to tačno. Kada kažu ne možemo, ne mogu da napravim krivično delo. Onda sam probao da nađem to i našao sam i stvarno je tačno. Stvarno tačno, jel? Draga gospođo... Eto, decembar je možda sve mala svetlost na kraju, pa neka nastave da se bore, neka odu u Fudbalski savez tamo, pa on je toliko učinio za Fudbalski savez Srbije da i za Jugoslaviju veliku da... Ona je skromna žena. Da, a i on je bio jako skroman. Neće vam to pasti s neba, draga gospođo. Morate biti uporni i mora se tražiti. Šta da vam kažem? Pa ne znam. Znam jako mnogo dece koja ne rade, koji su isto doktori, koji su ekonomisti, pravnici, ali šta da radimo? Kad je trenutno takva situacija teška, to priznaje i naša vlada da je teško, ali vlada će biti bolje. Evo. Eto, to je jedini savjet. Znači, nemojte odustajati. Znate šta, ja to tako vidim. Imali smo tu kuću koja je bila raspuštena dugi niz decenija. Se to urušavalo, rušilo na svim planovima, na svim poljima. I sad kad nešto krene da se radi, ne znaš odakle da kreneš, to je strašno. Da li da praviš puteve, da li da rekonstruišeš bolnice, da li da menjaš školstvo, zdravstvo, da menjaš zakone, da radiš od... Pritisci sa svih strana i ta međunarodna politika takav kako jeste. Boga mi ne zna više čovjek šta da radi, šta da misli. Okruženi smo isto tako sa zemljama koje su također u velikim problemima. Evo šta je bilo u Crnoj Gori. Nas se također to tiče. Šta je bilo za vrijeme ovih izbora u Republici Srpskoj? Nas se to također tiče. Ne možemo da budemo Hrvatska. Nas se to tiče. Šta radimo mi sad? Milion nekih stvari iz polja, iznutra. Dakle, treba biti strašno pametan, borac, srčan, pa da se čovjek nekako sa tim nosi i koliko izdrži. Dakle. Na nišanu, inače, svih mogućih. Svi su na nišanu. A ne mislim samo na bukvalno na nišanu, nego ne meta. Mi na mete. Doktore, predlažem da se malo sada relaksiramo. Može. Ja ću sada da jednu prezentaciju vaše koleginice, zaista mislim tako, na jedan neobičan način. Ja opet malo iznenađenje za vas pripremih, pa se nadam da ćete uživati, ali u prezentaciji vaše koleginice, profesorke, ali znate o čemu se radi? Ne znate, pa ne bolje. A ne znate ni vi, pa ne znate ni vi. Uvijek me iznenađuje. Ali znate, ovo ste sigurno, broj dva molim, ali bez najave, broj dva.
pravo na grešku. Kakav kadar. Doktore, koleginice zaista je... Iznenađen sam. U pozitivnom, to je moja koleginica, profesorica Aleksandra Radović. Perović, kakvi Radović. Radović je ona druga. Radović druga, ova je mnogo... Mnogo šta? Realnija i više na nogama, čini mi se, od one Radović. Dobro, nećemo tako, ali ajde da čujemo samo kako ste doživjeli ovo iznenađenje. Kako se snašla? Mi znamo da je bila članica Moby Dicka, da se imala svoju solističku karijeru, a sad ima, boga mi, solističku karijeru, ali na potpuno drugom planu. Eto, jedan dokaz, nešto da neko ko ima takav dar da od Boga da lepo peva, može i da bude... I kako sada ti bivši sportisti aktivni danas da ne dođu i da se ne upišu na sportski menadžment, da je ona predaje jedan jako interesantan predmet komunikacije u sportu, što je izuzetno važno. Znate kako kažu Amerikanci, od 100% nekog čoveka, onda prvo 85% kako izgleda. 5% kako ste obučeni i ono 5% što znate. Tek tako? Tek, oni tako to gledaju. Znači, taj prvi utisak je izuzetno u komunikaciji, da vi imate znači, i verbalnu i neverbalnu komunikaciju, da pokažete tugu, pokažete sreću, sve pokažete svojim pokretima ili mimikom lica i tako dalje. To se zove body language ili govor tela. Govor tela, tako je. I to ona izuzetno radi. I ona je jedna jako interesantna profesorica iz tog razloga što nju znaju i sa ove strane, a to je pevanje. Doktore, pa ja sam tu, ona mi bila gošća ovde. Pa ona znala sve što ja mislim. Doktore, što ste mi sad te rekli, doktore? A ona je bila kod vas. Pa bila. A bila je gost. Da, ja sam vidio me ovako gledao, ako malo rengenskim, laserskim pogledom. Jeste, ali sad ono što radi. Mora da ih nauči sve. I sad ona zna sve što sam ja mislio. Pa otprilike. Tako da, još jedan dokaz, ne samo i za sportiste, nego eto i za umetnike i za oni koji su uspešne karijere imali, da ipak škola je izuzetno važna, školovanje i učenje do kraja života. To je naročito za nas interesantno, za mene kao lekar. Ja stalno moram nešto novo da čitam, stalno nešto novo. Doktor, vi izgledate sjajno, moram da pitam kako se to postiže? Pa ja se šetam. Najvažnija je šetnja. I volim da radim. Volim da radim, imam jednu baštu koju ja uređujem sam svojim rukama i tu je izuzetne znači pokreti da možete da čučnete, da ustanete, da ne morate da sednete, da ustanete, nego iz mesta da ustanete. Sve postoje vežbe i znači mišići su ti stvoreni da rade, oni vole da rade. Iako je čovjek rođen po rođenju, je rođen da ne voli da rade. Da vole svi nešto da uživaju, da ono. A mišići su ti koji u stvari su jako ljuti kad ih ne aktivirate. Ja hoću da legnem, a mišić kaže, diš se bre. Diš se, da. Tako kaže mišić. A ja moram da vidim koji mišić me baš. Vidite, kao i, na primjer, kad legnete, da na kojoj strani vi nešto spavate? Ja spavam na svim stranama. Na koju najviše volim? Najviše volim da spavam, ne znam, doktore, ja legnem s jedne strane, pa se sklučam i onda u određenom trenutku moram s druge strane da pređem. A u posljednje vrijeme sam počeo da spavam ovako. Na leđa, ovako. Ne treba da spavate na levu stranu. Znači, najbolje ako spavate na levu stranu. Tačno u smeru kazaljke na sat. Na desu? Znači, kako ide kazaljka? Ne, kako u smeru kazaljka na levu stranu. Na tamo, ovako? Uvek levo. Znači, uvek idete s desna na levo. Znači, bez obzira da ste vi desničar ili levičar, idete... Tako je. Srce vi kad legnete na levo, onda vam visi. Kada legnete na desnu stranu, opet, kada legnete, ono se tačno namesti na levo. A drugo, najvažnije je za varenje, najvažnije je za lučenje žučnih sokova. Levo? Ne, kad ležite na levoj strani, sa desne strane sve ide prema levoj strani. Znači, debelo crevo počinje sa desne, završava se na levoj. Žučna kesa, žučne boje i tako dalje, kiseljenje, sve ide sa te strane. Jeste čuli za gledac? Znači da vam je metabolizam bolji, bolje posle imate i pražnjenje tela. Tako da, zapamtite to što sam rekao. Znači, u pravcu kazaljke na satu ležite. A meni supruga spava obrnuto. Ne znam, nisam pitao za suprugu. Pa ne, nego kako, ako krenu levo zbog mene, onda leđa... Pa neka. Pa kako da pomirimo to sad? Pa lako. Premislite suprugu s druge strane. Lako, sa druge strane. Premislite suprugu s druge strane, onda ako legnem levo, njoj to dođe desno, neće hteti.
Ne, ako je čula, ona neće, neće hteti. Neće. Neće hteti, onda će ona morati s desne strane, pa će da se slije krv na pogrešnu stranu. Znači, uvek s desna na levo, sve što radite. Moram da rešim ovaj problem, dragi gledalci, nekako. Ajde da čujemo vas, izvolite. Halo? Halo? Jeste tu? Niste tu više, dobro. Mi ćemo nastaviti našu priču. Iznenadio sam vam se ovom prezentacijom profesorke, ali stvarno i to sjajno radi, divno pevala. Ne znamo da li još uvijek planira nešto u tom smislu. Pa mi je jedva nateramo na gore kad imamo skup neki ili se družimo da nam nešto peva. Jednostavno ona to izbjegava, ne znam zašto. Doktore, vidio sam kada sam bio na fakultetu pre recimo 10-15 dana, jedan poster veliki na zidu. Inače, svi sportisti, najveći sportisti naši kroz istoriju su dakle, se upisali i tamo uspešno studiraju, ali hoću da kažem da sam vidio Matića. Fudbaler Matić. I Tadić. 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 Ovo je Tadić, ovo je što zna. Ovo je ne ovo što ne zna, nego ovo je što zna. Što zna, da Dušana Tadić. Taj. Dušan, ima jedan što ne zna, ima jedan što zna. Jedan nije u fudbalu. Matić je isto u fudbalu, ali on ne studira. Ali taj ne studira. Taj mora, taj će verovatno teši da morat ćemo ga pustiti. Dakle, ovo je Tadić što zna. Da. Na terenu zaredno. Tako ne znaš šta vi sada tu. Dakle, Tadić, fudbaler. Kako, da objasnite mi princip, kako kad ljudi koji su, a sad iskreno vas pitam, malo se šalimo, ali kako oni uspevaju da budu i studenti, i to dobri studenti, jer ajde da kažemo ko je sve završio, Tomašević, je tako, pa onda... To su sve naši ambasadori. Jesu, ima ih sve... preko 56 nisu... ambasadora, imamo baš pravi, koji su reprezentativci, koji su završili i osnovne studije, i master studije. Kako postižu ima to? Ima koji su doktorirali. Kako postiš? Prvi koji je doktorirao bio je predsjednik opštine Novi ne Beograd, nego Vračar. Gde je on predsjednik opštine? Aleksandar Šapić. Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd. Prvi je on bio diplomirao kod nas. Da vam kažem. Mi imamo u Aleksandar Šapić. A toliko je bilo neke, jao što volim što ste ovo rekli. Toliko je bilo neke patente. Brate, ono kao diplome. On je i magistrirao i doktorirao. Svaka čast. Molim broj 9. Molim broj 9. Draga režio, devetka. Vidjet ćete sad zbog čega. U Srbiji 80% trgovine ljudima čine deca. To može biti vaša sestra, drugarica iz klupa ili poznanika. Na nama je odgovornost da se o ovom krivičnom delu više sazna i govori. Ne posmatraj, reaguj. Dakle, ono ključno jeste ono što... Sjajno čestitam predsjednik opštine Novi Beograd Aleksandru Šapiću na ovom gestu. Ovde se pojavlja kao otac, dvoje dece i bivši sportista. Ali jednom human, uvek human, jednom čovjek koji zna da vredno je stvari na pravi način, to je uvek tako. I drago mi je da u ovom trenutku vodi takvu jednu opštinu. Bio nam je ovdje gost, bit će ponovo, koliko sutra, presutra. Ja sam ovo pripremio da pokažem kako mogu sportisti da budu, a vi ste, doktor Dalić, sada... ne znajući da će ovo da bude. Ne, stvarno. Pa vidjeli ste ga tamo na slici, Aleksandra Šapića. A jesam, nego kažem, drago mi je da se povede tako. I vidjeli ste sve te naše ambasadore, znači, svi sportisti mogu da se upišu na fakultet za menadžment u sportu. Vi znate da je porodica Karić učinila da svetski prvaci u fudbalu svi besplatno treniraju, sve 4 godine. Kod nas i završit će fakultet. Znači, oni svakoga dana, gde god da su na svetu, mogu da otvore na internetu, da nađu, znači, online studiranje i da vide šta ću ja sad predavati 11 sati. Znači, oni koji imaju moj predmet, koji imaju vaš predmet, koji imaju predmete ostalih profesora. Vidite, Aleksandar Perović, koliko je bilo uspešno u pevanju, sa mobilnikom, koliko je on bio uspešan sportista, vidite koliko je uspešan, znači, i u politici. Znači, oni imaju sisteme rada, ne napuštaju taj sistem i uspešni su. I tu je ta bavljenje sportom, tu je negdje tako je, da on bude objektivan, da bude human, da ne može vas pobediti neko ko je slabiji od vas. To je retko. Znate gde može jedina pobedi slabiji i jači? Samo u fudbalu. Nigde, ni u jednom sportu, to može nešto slučajno da se desi pa da pobedi neko. Doktor. Ali samo u fudbalu najslabiji može da pobedi najjače. Zato je fudbal najinteresantnija sporedna stvar na svetu. A doktor, ja sam moram da vas pitam, pošto ste ceo život u fudbalu proveli, da. Praktično još tako. Dakle, niste tu makli mnogo i to je dobro. Zašto i kako se bi došlo do toga da tek sad
naši reprezentativci, ovi glavni reprezentativci, A selekcija, odigraše dve dobre utakmice, pa i tu je bilo napeto, ali eto, ovaj, nešto su uspeli da urade. I sad postoji ta šansa, realna šansa da se kvalifikuje na sljedeće svjetsko prvenstvo u Rusiji, je li tako? Šta se tu događalo? Da li je Muslin, kako gledate sada na tu postavku? Da li ste vi zadovoljni? Dobro gledam. Ozbiljno sad? Ozbiljno vam kažem. Zato što Muslin je jedan čovjek koji svi su mislili da on neće biti neki fudbaler. Međutim, on je igrao u Crvenoj zvezdi, igrao je finale UEFA, igrao je sve. Onda je bio veliki trener tamo u Rusiji. Znači, čovjek obezbeđen može da živi tri života. Nema problema ekonomskog? Ne, on to, on to ne znam ni da li je postavljao tamo uslove, nego koliko mu pripada. I on ima jedan sistem. Znači, da priđe čovjeku da priča sa vama, bez obzira sada vas prvi put vidi, on bi pričao sa vama. Jako je interesant. Znači, ima jedan sistem koji on, ja već mislim da je sproveo, da više nema onog ponašanja koje je bilo kad slete na naš aerodrom, da i čeka ne znam koliko tih drugara koji voze automobilima u razne zabavne misije ili vode na neka mesta koja su vrlo interesantna, odvuku i misli, izgube koncentraciju itd. Pa zamislite vi, ako oni igraju, ne znam, za taj Manchester City, igraju za Chelsea, igraju za Benfica, igraju za Bayern München, igraju itd. Sad oni dođu ovdje u ovu našu sirotinju. To je jače od nas samih. Ne može sam sebe da pobedi, nego dominira ono što ne bi smjelo dominira kod njih. I oni se posle 2-3 sata boravku se potpuno izjednače s našim igračima. Ja to potpisujem. Međutim, Muslin je uspeo nešto što ti silni selektori koji smo mi promenuli, znači od 2010. Zamislite za ovih 6 godina koliko bi bilo selektora. Koliko hoćeš? Mihajlović, Drulović, Ćurčić. Drulović nije bio, Drulović za malo da bude. Pa bio je, vodio je, više utakmice je vodio. I sada vi pogledajte, na primjer, West Ham, koji je izgubio 5 utakmica zaredu i nije promenio trenera. Evo 6 oni pobedu u gostima. Znači, oni veruju u to i Muslin je taj koji je živeo u inostranstvu i on veruje. Ako ti radiš i ako imaš sistem da moraš uspeti, pogledajte vi kakve on igra rizične utakmice koji ima malo slabo srce, može da nastrada. To su prave one neke, kao engleske utakmice da gledate sad gdje igra naša reprezentacija. Pa mi smo trebali one Irce pobediti sa 4-5 razlike. Međutim, desilo se da bude 2-2. Ali, gdje je opasno sad, da li ćemo se mi kvalifikati? Toga je, ja mislim, kad je jedan naš kolega Mitić branio doktorat iz fudbala, on je došao na odbranu. I postoji pitanje kandidatu. I on se uverio, ako nema sistema, da mi nećemo uspjeti. Vidite, sad mi već kažemo, mi ćemo otići na svjetsko prvenstvo. To. Ali pazite da vam kažem. Znači, ima tri reprezentacije koje su kvalitetne i dve koje će pobediti svi. Znači, odmah otpišemo ove dve. Znači, da su i svi pobedili, uzeli smo 6 bodova. Ali, mi smo izgubili na domaćem terenu 2 boda i imamo još 3 utakmice. A od te 3, samo jednu igramo kod kuće. Je tako? Vidite, znači, vi morate, kada računate, koliko god mi verujemo sada Muslim i to, novinari da ne naduvavaju situaciju, jer u pitanju su samo 3 kandidata. U stvari, između tabela, između nastava. A ne računate Litvaniju i Moldaviju. Znači, to već mi računamo da su pobedili i Austrija, i mi, i Irska. Je li tako? Tako. E, sada je Irska u prednosti, jer je uzela nama, izgubili 2 boda, smo izgubili mi u stvari. Da, tako. A Litvanija je čudo napravila, jer je odigrala nerešeno sa Velsom. Vidite? Vidite. Doktore... Tako da nisu vodovi to što oni pričaju, ima još 7 utakmica. Ne, ima još 7, ima samo 4 za nas. Šta je sa Vošom? Voša, evo, rekli smo, svi čega smo se bojali, desilo se. Uvijek fenomenalan start, ne izgubi od nikog, dođe u Beograd, pobedi je Zvezda i sad počinje da gubi. A što Voša? Ne znam. Ne znam. Evo, verujte mi, mi smo se uvijek šalili, na primjer, kada to jedno vreme bilo, pa nije baš pravilo bilo, kada čim pređemo most preko Dunava, 2-0 je ili za Partizan, ili za Zvezdu, ili za Rad i Ofki. Mi sad treba da već igramo na 0-2. Ja ne znam zašto. Ne znam šta da vam kažem. Doktore, palo vam nešto.
Znači, ono što je veoma zanimljivo, to je da ponovo nema više ono da iz naše škole igraju deca. Sada su ti svi igrači sa strane došli u Vojvodinu. Novosađeni su veoma osjetljivi na to. Odmah da vam kažem. Tamo ako nema iz ulice da igraju dvojica, neće dođu na, neće dođu na utakmicu. Neće da dođu, verujte mi. Kad je Vojvodina i Tukli i Partizan i Zvezdu i to, 10 iz podmlatka Vojvodine igralo. Jel da? E sada ima 1 iz podmlatka, a 10 nisu iz Novog Sada. Ja. I okoline. Naravno, tu ja računam. Žao mi Novosađanke. Ali šta da radimo? Kao nemaju... Pa počele da dolaze na utakmice i čime izgube Vojvodina ne dolaze. Nemaj, pa da. Nema. Nemaš koga da gledaš. Da to, ta drugo platežna moć. Drugo, vi ne možete sad da opišete nekog igrača koji je dođe iz Čačka, dođe iz Kragujevca, dođe ne znam odakle dođu i sada vi opisujete nekoga. Mi kažemo, vidi, igra, ne znam, Šaula, njegov tata je, ne znam, to, na primjer Šaula. Šaula. Na primjer, to je bio kapiten Vojvodine. Dobro. I onda svi znaju da je to... E, ajde ovako. Mislim, ajde. Ja sam uvek za kvalitet, verujte mi nešto. Doktor je... Ali, koliko god mi pričali, Vojvodina je samo dva put probila, kad su sve igrali igrači iz Vojvodine i okoline, najdalje iz Osijeka. Zvezda je bila prvak Evrope kad je uzela 10 iz Republika, 8. Jel tako, igrača i napravila tim, ali sve naši igrači je bila prva Evrope i sveta. Vidite, tako je. Partizan je igrao finale kupa sa svojim bebama šampiona. Jel te, sve bebe su njegove bile. Najdalje bio Galić iz Renjani. Pa ja što ga ne znam da li ovaj Zvezde, jel u Zvezdi igra onaj što je Leta Lek ili je... Leta Lek, to je Francuz. Pa ne znam. Leta Lek. Le mu je ime, a Talek prezije. A Talek mu je prezije. Pa kako da volim Taleka sada ja? Pa ne znate ko je Talek, niti možete da mu priđete, niti nešto da ga pitate. Pokren je starinom, ne znam ništa. Ali Ruiz, Mouča ili ti, kako njima da priđete? Neko se javlja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Odakle vi? Dobar dan. Dobar dan. Redovno gledam vaš program i danas kao razlog kad ste rekli da i države u okruženju o problemu, rekli ste i Republika Srpska zbog izbora. Republika Srpska nije država, ona je entitet, mola bi da vi se ne grešite kao novinar što se toga tiče. Ne, ne, ja sam samo rekao da su bili... Ja to nije u red, rekli ste i Republika Srpska. Pa nemojte mi meriti na grame. Bosne i Hercegovine za vašu informaciju, gledam vas redovno, nemojte moli vas više da grešite. Nije zlonamjerno, verujte mi, odakle ste zvali, odakle zovete? Zovem iz Bosne i Hercegovine. Pa dobro, iz Bosne i Hercegovine, shvatio sam vam iz kog mesta, dobro, nema vez. Da vam se izvinim, ali ja zaista sam mislio da su Republici Srpskoj entitetu Bosne i Hercegovine bili izbori i bio referendum, na to sam mislio, pa ne mogu sada da kažem, u švajcarskim kantonima kad nije tamo bilo. Znači, kao rekao sam da je bilo, bilo je, je tako? U Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj, ništa ja tu nisam pogrešio. Svi znamo i da je entitet. A nisam mogu da kažem, u Republici Srpskoj i Bosni, mislim, pa valjda se to podrazume, nemojte da mi merite tako na grame, zaista nemam lošu nameru, verite mi, malo pričam ozbiljno, malo se šalimo, takva nam neka emisija. Eto, nemojte, drago mi je što ste zvali, drago mi je što gledate, drago mi je što pijemo zajedno kaficu ovu. Tako. Evo, teo sam da nagradim doktora s jednim spotićem, aj samo malo ako može broj jedan, samo malo. Dakle, voša, jedan navijački spot, pa makar minut i pol da... Evo, ovaj osmeh para nema, da ovaj doktor, kad kažeš voša, a on se nasme. Tako, doktor? Tako. E, da vidimo malo. Thank you.
Dakle, poseban ovaj dobar narod u Novom Sadu, poseban jedan šmek imaju, imate, kako god da ja kažem, umete, brate, hedonisti sve, jel da? To je rođeno i tamo, da, recimo, da bude i na utakmice kad dođete, vi dođete na utakmicu, to uvek se ovi neki treneri koji dođu sa strane kaže, osjećaju se kao da su u pozorištu. Ali nekad Vojvodina dobro igra, znate kako navijaju. Ne znam. Međutim, kada slabo igra i kad protivnik vode, oni za svaki potez tapšu protivniku. Ovi, naši? No, do Novosađani. Pa Novosađani, pa naši. Pa da, naši. Pa da. Pa, zašto oni su moji? Pa naši, pa da. Naši. I onda šta kažu, krenu da pljeskaju kontru da rade? Ne, oni tapšu, tapšu. Oni viču upravo napolju, ne znam nešto tamo. Pa viču upravo napolju? Pa viču. Viču. Viču, često viču. A šta ali je upravo onda? Je ne ništa, ne, ne, ne čuju oni to. Uprava? Pa ne čuju. Kad upravo možda čuje upravo napolje, to nikad ne čuju. Ka čuju valjda. Oni dođe, proradi im valjda neki živac deseti i onda lutalac taj živac im naredi da napuste i tako. Kako je sad situacija u Vojvodini? Sve je okej? Okay. Evo, drugi smo. Mi smo još uvijek na drugom mestu. Mislim, znači, da Vojvodina objektivno uvijek je prva, druga i treća i da nema trenera. To je poznato. Mi imamo takvu infrastrukturu što retko koji klub ima. Znači, može sve da se napravi, samo treba rad, rad i rad. Sistem da funkcioniše kako treba. Pa kada je bio Klemente trener, mi smo ga doveli u sportski centar Veternik. On čovjek, on se krstio 10 puta. On nije mogao da veruje da tako nešto postoji u Srbiji. Doktore, možemo jedan savjet roditeljima, bakama, dekama, vaspitačima, kad su deca u pitanju, da teraju napolje kako znaju i umiju. Tako je. To je poznato da ne bi doživjeli oni ako su bolešljivi i tako dalje, da znaju da će njihova deca biti. Ali vi vidite, na primjer, ako pijete bilo kakve lekovi i tako dalje, ne morate se uopšte izlečiti. Ako se bavite fizičkom aktivnosti, izlečite te. Jer nijedan lek ne može da zameni fizičku aktivnost. Doktore, hvala puno na gostovanju. Ovo je već nekako naše druženje postalo tradicionalno. Ja jedva čekam i nastavak ove priče. Uvijek imamo zanimljivih priča, tema. I vama se zahvaljujem, dragi gledalci, što učestvujete aktivno u ovome. Naravno da imate pravo da kažete sopstveno mišljenje. Naravno, samo vas molim da budete malo odmereni u toj priči i ako imate neke stvari koje želite iznesti, samo argumentovano. Ja vas uvijek ću pitati odakle je podatak, uvijek ću pitati recite o kome se radi, jer ne možemo da pričamo na drugi način. Idu vesti, a onda se nastavlja naše druženje, današnje druženje uz jutarnju kafu.